paranormalnosti. Ćao, i dalje David, i dalje ekspert za paranormalne stvari. Nisi ti ekspert ni za šta. Zanemarite duh mog očuha, voli tako da me prati s vremena na vreme i da me kinji. Beskorisno, đubre! Odlično za motivaciju i početak novog dana. Tvoja majka mi nikad nije bila dovoljno draga da zavolim i tebe. Ako niste gledali prošlu epizodu, treba da znate da smo ušli u kuću koja je poprilično jebeno ukleta. E, deste, kako je? Čuli smo da postoje razni mitovi i legende u vezi porodice koja živela u ovoj kući. Ja nažalost ne znam ni jedan, mnogo sam se loše informisao pre snimanja ove emisije. Ma nije frka, ako imaš pljugu i par minuta prepričat ću ti sve. Koj. Ostala mi je jedna pljuga, razumite me. Idemo zajedno u rešavanje misterije. Našli smo ovu staru fotografiju cele porodice. Jebote, li moguće da beba može da bude ovako ružna? Pogledajte ovo, sigurno su imali neprijatelje, neko je ocu nacrtao brkove. Šta, to su njegovi? Pff, jadno. Nisu brkovi za svakoga. Već sada vidimo koliko ova porodica bila sjebana. O, ne. Okej. Upravo su mi javili da će se pridružiti koleginica Tea. Desi, mala cavuljo. Tea, molim te, snimamo. Daj, cavuljice, snimaš svoju emisijicu, a? Ovo je ozbiljan projekat, Tea. Mhm. Tea i ja se znamo još od časova ekspertizma paranormalnosti. Ta hladnokrvna kučka je zlobnija od svih demona na koje sam naišao. Jebote, šta mi je s glasom? Zbog ravnopravnosti polova, producenti su zahtevali da i ona bude u emisiji. Nikad je nećeš kresnuti. Pusti me da živim, ti nisi moj pravi otac. Pratite nas u sljedećoj epizodi da ćemo saznati malo više o ovoj porodici. Ajmo, bečki dečaci, udrite. Paranormalnosti.